Govorili su mi mesecima, do skora, mesecima, kako sam odveo Srbiju Putinu u naručje i te iste novine i ti isti blokaderi sa svih fakulteta, kako je Srbija postala ruska kolonija, kako smo jedina zemlja, parije u Evropi koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Mesecima. Kada je došao Volodimir Zelenski, nisu slušali ni šta govori, niti su slušali šta govorim ja. Važno mi je bilo da okače sliku i da kažu, mi smo prešli na drugu stranu, mi nismo prešli nigde. Ja sam uložio ceo svoj život i borio se ceo svoj život da bi Srbija vodila samostalnu i nezavisnu politiku. Da objasnim raznim neznalicama, a nisu oni baš tolike neznalice, već ljudi koji imaju, kako bih to rekao, pre svega lošu volju, lošu nameru i koji mene mrze pa moraju da pronađu razlog ne za kritiku i napad politički, već za brutalnu i besmislenu kampanju protiv Srbije u svakom mogućem političkom trenutku. Hajde da analiziramo šta smo mi to juče izgubili dolaskom Zelenskog. Kažite mi tačno šta je. Smo uveli sankcije Rusiji. Šta smo izgubili? Ma baš ništa. Šta smo dobili? Za one koji glume nacionaliste, a znam da nisu, jer nikad nisu to bili. Ti su pozdravljali hapšenje Miloševića, ti su ćutali kada su hapšeni Srbi i srpski generali i srpski pukovnici i svi ostali. A dobili smo to da je Priština najsnažnije reagovala do sada protiv Zelenskog. Opšte je hajka protiv Zelenskog na Kosovo i Metohiji. Ali ni njima to nije dovoljno, zato što njih ne interesuje srpsko Kosovo i Metohije, iako su im puna usta srpskog Kosova i Metohije. Interesuju da budu sluge nekog drugog. Ja neću da služim nikome. Ni Engleskoj, ni Nemačkoj, ni Americi, ni Rusiji. Služim samo Srbiji. Naučite to jedan put. I iz toga smo imali ogromnu korist kao zemlja. Ta zemlja ima 30 i nešto miliona stanovnika. Nikad nije bila neprijatelj Srbiji. Podržava teritorijalni integritet Srbije. Šta hoćete? Da ne razgovaram? Moje da razgovaram i sa onima koji su nam neprijatelji. A ovde nemamo neprijatelji. Šta vi u stvari hoćete od jednog predsednika? Hoćete da vam obezbedi najveći rast u Evropi? Imamo ga. Nikad ga nismo imali u svojoj istoriji. Imamo ga, po prvi put. Imamo najveći rast plata i penzija u Evropi, procentualno. Prestižemo sve. Vi mislite da to može bez pametne politike i pametne spoljne politike? Ne može. Sve su povezani sudovi. Sve. Pošto je to tako, onda morate da radite i da radite i da radite. Da radite vredno, da radite marljivo. Da uvek budete fokusirani. Gledao sam juče, sinoć, jesam li napravio neku grešku? Jesam li negde prešao granicu naše politike koju smo ustanovili? Nigde. Veoma precizno, ne mogu da vam objasnim za koliko mi je to fokusa bilo potrebno, koliko pažnje, koliko energije, koliko koncentracije. I uradio najbolje moguće stvari za Srbiju. Šta je to što mi imamo da zamerimo Ukrajini? A ne, oni su u ratu protiv tih. Super. Sve to razumemo, zato nismo uvodili sankcije Rusiji. I zato želimo mir, a ne želimo pobedu jedne ili druge strane. I jedina smo zemlja koja želi samo mir. I ništa više od toga. A moj posao je da štitim interese Srbije ili da štitim interese svih drugih zemalja. Šta je to u stvari što vi hoćete od mene? Pričate mi o jadu i bedi. Pričate mi vi o jadu i bedi koji ste ovu zemlju doveli do prosjačkog štapa, koju sam iz temelja podigao. Mislite da me je briga na kraju krajeva koliko ću dugo da vladam. Ne interesuje me šta ljudi misle u Srbiji. Odmorio bih se, verujte mi. Odmorio bih se i od licemerja, od političkih protivnika i svih drugih. Toliko bih se odmorio da ne mogu da vam objasnim. Te iste novine koje to pišu do pre 3 dana su mi govorile zašto Vučića nema sa Zelenskim, zašto Vučića nema na zapadu, zašto ga ima samo sa Rusima i Kinezima. Je li tako? To je istina, ljudi. Jel ima neko da kaže da nije? A onda za jedan dan je sve drugačije. Za jedan dan je sve drugačije zato što je to nova tema koju će da smisle i da kažu. Što da nisu oni uveli obeležavanje Oluje? Što da Hrvati nisu napali neka Srđana Milivojevića? Ili Nestorovića? Ili nekog od njih? Ne, puna su im usta samo Aleksandra Vučića. Jedini problem imaju u Aleksandru Vučiću. Hoćete da vam kažem zašto? Zato što 2030. godine Srbija će da ima negde oko 150 milijardi ili 160 milijardi bruto domaći proizvod, Hrvatska 128 milijardi. I zato što znaju da ovo nije trenutna stvar da ih
stižemo i sledeće godine prestižemo, već i postajemo najveća ekonomija Zapadnog Balkana, dakle, već i bivše Jugoslavije, već znaju da je to trajna stvar. A ta trajna stvar je bila moguća zahvaljujući politici koju sam vodio.